Vraćamo se našoj temi, našem uzbuđenju za ovu subotu. Pričamo o novim početcima, o tome kako su ljudi ili započinjali svoje priče ili padali pa ponovo počinjali, dizali se iz tog svog nekog pepela životnog. Sjajne priče možemo pročitati i čuti stalno u medijima od ljudi iz naše okoline. Imamo tu sreću da danas imamo internet ili, kako popularno to kažu na društvenim mrežama, internete, da nas obavijeste o svemu tome i onako da nas inspirišu ukoliko se i mi nađemo u takvoj nekoj situaciji. Evo, i mi smo ovog jutra emisiju posvetili tome i želimo vas inspirisati da znate da nije kraj svijeta ako nešto nije uspjelo ili da nije kraj svijeta ako se bojite krenuti u nešto. Na Skype vezi imam mog drugog gosta za ovo jutro. Riječ je o čovjeku koji je postigao, čini se nekako, sve što se može postići jako rano, sa malo godina, ali onda doživio krah svega toga, a nakon toga je odlučio da se podigne i da pomogne drugim ljudima koji su u sličnoj situaciji i da radi kao konsultant. Šta se to desilo, kako se desilo, otkud takva odluka da nakon kraha počne da savjetuje druge kako da se podignu iz svega toga, reći će nam naš gost Miha Matlijevski, koji nam se ovog jutra javlja iz Novog Sada. Dobro jutro, Miha, dobro jutro Novom Sadu. Dobro jutro i dobar dan. Dobro, nekima je već dan, onim ranoranijocima već je sada dan, tako da, evo, malo prije rekao ste u našoj pripremi za razgovor da je vama dan, da ste jedan od ranoranilaca, pa vas neću pitati da ste naspavali jutros. Može, može. Mislim, ja imam moje kuce, pa oni, znate, za njih je uvek jutro, tako da oni mene lepo u 6 probude i to je to moj alarm. Oni diktiraju vaš tempo. Lijepo. Ajde da se vratimo sada na ovu temu. Ispričajte nam vašu priču. Kao srednjoškolac ste poželjeli biti poduzetnik, postali ste poduzetnik, uspjeli ste, napravili ste sjajnu priču, mnogo novca ste zaradili, ali desilo se da to sve propadne. O čemu se tačno radilo? Otkud ideja uopšte tako mladom da se upustite u tako nešto? Pa vidite, mislim, meni je i stric i tata su oboje bili poduzetnici, tako da sam malo sa tim i odrastao. Nisu to imali neke, ne znam, posebne velike firme ili tako nešto, ali ta ideja škole meni nikad nije nešto bila kod srca, ono, ustajanje ujutro, voziti se u Ljubljanu, vraćati se. Nekako se nisam video u tom školskom sistemu i kad je došla prilika, ja sam odmah digao ruku i rekao idem ja da radim kod mog tate, i tako sam ja počeo u njegovoj firmi, gdje u suštini ja sam bio više sin nego neki radnik, tako da radio ono što mi je prijalo, a sve ostalo nisam ni primjećivao. I sve bi to bilo ok, verovatno, da ne bi se desilo onda, kad sam ja imao 23 godine, da je on iznenada dobio rak i za 3 nedelje je umro. A pošto sam ja jedinac, a mama je radila na banki, nekako je bilo logično da ja to preuzmem. I nisam imao pojma kako se vodi firmu, kako se, znate, ono, financije, zaposleni, ovo, ono. Tako da je jako brzo krenulo već tu na dole. Ali imao sam tada neku sreću, neki ljudi koji su me znali od ranije, ono, vidjeli su nešto u meni, da ima neku budućnost cela priča, i ušli su u firmu, dodali malo novca, preuzeli te vođenje firme, a ja sam radio ono što sam najviše voleo, to je bilo povezivati se s ljudima, prodaja, i tako su polako stvari krenule. I onda kako je to kretalo, a ja mlad i lud, ja sam mislio sad koliko sam ja, ono, pametan i koliko sam ja biznismen i ne znam šta, kako meni te sve stvari dobro idu. Ja nisam tad razumeo da je, bar u Sloveniji, tad bila ta makroekonomska situacija, to pre one prve krize velike,
tako povoljna da bukvalno ti si šetao po ulici i u tebe su bacali pare iz banke. Mislim, ono, dotle je tada došlo u tom balonu. I ja ništa, krenuo, još jedna firma, pa još jedna. Uvek sam bio pun nekih ideja. Tako da, jedna od njih je bila i u nekretninama. Jedan veliki projekt blizu Ljubljane. I tu je ono počela ta priča. Ja sam 2007. započeo taj projekat, ali znate kako je, papiri jedno drugo, to traje, a u međuvremenu 2008. u Americi i onda 2009. i u Sloveniji krenula ta financijska kriza. Verujem da oko 2009. da je bila i kod vas. Da, to je taj neki period kada smo svi osjetili, počeli da osjećamo ili osjetili dobro tu krizu. Evo, osjećamo je još uvijek. Da, i sad to je, znate kako je, ako ti nemaš nekih zdravih temelja na kojih si postavio to, a ja nisam znao temelje ni postavljati u firmi, znate, ono, proces i jedno drugo, nego ja sam krenuo, dobio ideju i ništa, ajmo, probamo, vidjet ćemo šta će biti, kako će biti. Mislim, dosta se poduzetnika danas tako pokreće svoje biznise i onda nalete na slične probleme, samo da možda ne toliko velike u milionima kao što su bili moji. I eto, mislim, ja imam sve ovo preračunano na dolare, pošto meni nekako glavno tržište za ovo što radim je Amerika, pa tamo pričam više o tim stvarima, ali pre te situacije sam ja imao otprilike nekih 15 miliona dolara, neko to svoje osobno, kako se to kaže, da imali ste tu vrijednost u svom poslu zapravo. Da. I onda jedan dan, to je bio 7. decembar, ponedeljak 2009. Mene nazove banka, kaže, vidi Miha, mi smo napravili kalkulacije, cene su toliko pale da tvoja cena po kojoj ti radiš ovo je viša nego ona za koju bi mogao da prodaš. Mi tu nećemo više, zatvaramo ugovor, zatvaramo sve. A ja sam svoje i sve ostale firme i sve što sam imao privatno, imao ono supotpisano na tom ugovoru za taj kredit sa kojim sam financirao taj projekat. I tako sam preko noći bukvalno ostao bez svega. Pokupili su sve iz ostalih firmi, ja sam imao na dosta stvarima ono svoje mjenice potpisane i te stvari i tako sam ja sljedeći dan bukvalno bio 5 miliona dolara u minusu, privatno, sa svim tim svojim, ono što su od mene terali, te bivši zaposleni, te poreska, jer to se tako desilo preko noći da bukvalno nisam mogao ništa da odreagujem. E, i tad je onda krenulo, jutrenji telefoni od ovih kojima duguješ i to, znate, nisu bili lepi telefoni. Ako je neko rekao, tužit ćemo te, to je bilo još jako lepo. I onda zbog toga ti krene depresija, zbog toga ti krene anksioznost, onda sve crno vidiš, onda odjednom ti ne vidiš više da se tebi nešto ružno desilo ili da si imao neku poteškoću, nego ti sam sebe ono, dođeš u neku ideju, e sad je to je sad moj život, ono, sve je crno, ništa više lepo, nikad neću ništa uspjeti, nikad ništa neću uraditi i to je ono gdje je najgroznije. I tako malo pomalo, znate, ono, glava te gricka non stop, to je bio kao neki nuklearni reaktor u tvojoj glavi. Ono, razmišljaš o prošlosti, ne vidiš budućnosti, nećeš napolje, teško ti je biti sam sa sobom. Mislim, ja sam tad u tom periodu onda bukvalno, mislim, sve izgubio. Ja sam se i razveo i sve te stvari, tako da ostao ono, bez svega, sam. I tako polako je krenulo, kad sam par puta još vozio auto, ide kamion sa druge strane, gledaš ga i, znaš, ono, kreneš da razmišljaš, ako samo malo obrnem i ono, bam, i to je to. Možda je to potencijalno rješenje za sve moje probleme u ovom momentu. Pa niti ne toliko rješenje za probleme, nego znate šta je bilo meni? Ja sam samo hteo malo tišine, malo mira, jer moja glava nije prestala. Ja nisam mogao da pobegnem od svega šta je bilo u glavi, od svih tih razmišljenja. I samo sam se želeo malo
mira, malo tišine. Ja se sećam tako kad je došao, na primjer, petak, pa sam znao da me ceo vikend niko neće zvati, ja sam se trudio da ne spavam ceo vikend koliko god mogu, jer znate, ono, ideš spavati, bam, probudiš se, 8 sati je prošlo. A ja sam tako imao neku fiksnu ideju u svojoj glavi kako ću produžiti to vreme tog vikenda. I tako, te stvari. Mislim, sad kad gledaš nazad, mislim, ono, samo ti se smeje na kakve sam neke ideje imao, ali tad kad si u toj situaciji, takve stvari ti idu kroz glavu. Tako da, meni je to samo ubistvo bilo tišina. Ono, bam, sekund, možda će i da boli, ali onda je samo mir i tišina. I tako malo pomalo, sve više razmišljaš o tome, sve više ti se sviđa ideja. I onda jedan dan, još u starom stanu, na petom katu, to je bilo oko 11 uveče, ja sam izašao na drugu stranu balkona, već ono, držao sam s jednom rukom, gledao dole. Ono što mi je išlo preko glave je bilo da li ću bar ovo da napravim onako kako valja, ili ću na kraju da, znate, da budem, ono, da preživim, ali da budem na kolicima. Tako da to je bila ona glavna misao koja mi je tad išla kroz glavu. I onda sam prvi put u životu, jer... Znate, dotad sam ja krivio sve ostale, sve, i situaciju, i bivše partnere, bivše zaposlene, zašto ovaj nije više uradio, zašto onaj nije, sve tako te stvari. I tad sam prvi put nekako naglas rekao, e, baš si za i. Mislim, tako je bilo, to je bilo to. Da, sigurno, mislim, nije lako biti preko noći postati, kako ste vi rekli na vašem sajtu, from hero to zero, odnosno od heroja do potpunog gubitnika. I onako to se baš preko noći desi, da nemate vremena da se pripremite, ni da razmislite o svemu tome, ni o rješenju, ni ništa. Samo se nađete odjednom u toj situaciji. Jeste, ja se sećam, tu gdje sam ja živio, baš odmah je jedan mali Merkator i tamo sam obično išao da kupujem stvari, mada ja se sećam, bilo je to dugo vremena gdje sam, ono, kupio kilogram riža ili 2-3 kilograma krompira i onda to jeo celu nedelju, jer nisam imao za nešto više. Ali sećam se, tamo je uvek bio jedan gospodin koji, znate, ono, za po neko pivce i to prosi da mu ljudi daju, sad mi to u Sloveniji kažemo klošar, ne znam kako je to kod vas. Isto kažemo. Ja se sećam, on tako dođe do mene kao, je, jer imaš neki eurić, i meni je u glavi bilo, je, mislim, ono, i ti si bogatiji od mene za bar 5 miliona. Tako da, mislim, je, ono, a da, pre toga naviko, ono, kartice, ovakve, onakve, restorani, da, ono, luksuz, ima uživanje, se, može se, da, automobili, mislim, ono, nije bilo šta nije bilo. Tako da to je bio jako velik šok. I ne toliko i šok, ono, ja sam jako prilagodljiv, ali znaš, da je ono, šta će sad ljudi da kažu, šta će moji prijatelji, više meni te stvari su išle po glavi. I ja, ono, stvarno teško drugačije reći, kreten kakav sam bio tad u tom vremenu, ja još to, ono, gurao sa tim, na primjer, da vratim leasingu odmah, ne, nego guraću, pravio sam sam sebi u glavi neke priče kako ću ja to sve rešiti, samo mi jedan ugovor treba i ovo i ono. Mislim, ali smišljaš takve priče i prodaš sam sebi, veruješ, bukvalno veruješ. I ništa, onda sam još samo više zaguzio sa tim stvarima, jer samo je još duže mjeseci trajalo, samo su se još sakupljali stvari i samo je na kraju to još bila više suma od sveh tih stvari. Da, samo se agonija produžavala i sav taj šteta je postajala veća. I onda se je desio, pretpostavljam, neki klik nakon svega toga. Jeste, pa tu na tom balkonu, to kad sam rekao ono što sam rekao, i ono što je bilo čudno je bilo sam sebe čuti da sam ja taj koji je sve te greške napravio. I onda, znate kako kažu, onda, ono, kad si malo pred smrću, kako ti ide taj film u glavi. E, bukvalno je bilo tako nekako, kao jedan film koji me je vraćao nazad, ja sam ovog zaposlio, ja sam ovog partnera izabrao, ja sam kod ove banke išao, ja sam odlučio da, ne znam, da ću dati potpise i sa ostalih firmi. Ja.
ali taj ja je bio tako ohrabravajući, jer onda sledeća neka misao, mislim, ja iskreno nemam pojma koliko je to trajalo, taj to na balkonu. Meni se čini ko 10 sekundi, kao da mi je samo blic, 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 možda sam bio pola sata, iskreno nemam još danas pojma. Onda je bilo, ako sam ja sve te greške napravio i toliko nekih stvari pogrešno, i uspeo sam da dođem do toga što sam došao, pa da ja promenim malo stvari, da ja naučim malo stvari, pa gde ću i tek onda da budem. I to je bilo prvi put kad sam ja, evo sad kad pričam ovo, ono, ježi mi se koža. Svaki put kad se setim, svaki put kad pričam o ovome, setim se baš tog momenta. I to je bilo taj neki aha moment gde sam ja krenuo da vidim opet neko svetlo na kraju tunela. Mada taj tunel je bio jako dugačak, jer ja, koliko sam ja stvari pogrešno napravio, mislim, ovako kad pričam sa drugim poduzetnicima, kad mi pričaju svoje priče, pa ja u svakoj mogu da se nađem. I onda si mislim, jer sam ja baš sve što možeš u biznisu, ono, da napraviš pogrešno, napravio pogrešno, ali očigledno, mislim, ono, stvarno, još nisam naleteo na nešto da kažem, ovo ja nikad nisam uradio, nego svaki put se nađem u svemu. Tako da ja sam imao ogromno da promenim, ogromno da uradim i vratio sam se nazad, seo za sto, uzeo papir i samo krenuo da pišem šta sve moram promeniti, šta sve moram uraditi, koje su mi prvi neki koraci, prioritete, ovo, ono. I prva stvar koju sam ujutro napravio je bilo da sam pozvao sve ove koji su inače mene zvali svako jutro i rekao, sad, ajmo ovako. Ako ćete vi biti sretni to što me, ne znam, ubijete, uradite sve te stvari sa mnom, ajmo onda završiti. Ali ajmo to danas završiti. Ja stvarno, mislim, stvarno mi je sve jedno. Nek se desi što se ima desiti. Ali ako vi hoćete svoje pare nazad, a ja ne dugujem ono par hiljada evra pa da nađem neki poslić pa vam za 3 meseca vratim, nego tu su tolike pare da ja moram nešto veliko da napravim da bi mogao to vratiti. Ajmo se dogovoriti ako hoćete da se vam ja jednomesečno javim, dam ono update šta se dešava, a između ostavite me na miru, jer ja ne mogu da radim ako vi meni krenete u 7:30 sa telefonima, jer to mene za ceo dan izbaci iz balansa. I nekako su svi pristali na to, neki su se čak onda malo kasnije javili da mi negde malce i otvore neki vrata, mislim, ne nešto ogromno, ali tako, bio je pozitivan odgovor. Mislim, na kraju su verovatno svi skontali da im pare više vrede nego bilo što drugo. I tako sam ja onda polako krenuo raditi na sebi, jer sam tu imao ogromno zaraditi, onda raditi na svom nekom business developmentu, kako se uopće postavi firma, kako se naprave pravi, dobri temelji i tako. I onda 2014. mada nešto jako mnogo u detalje ne smijem zbog ovog ugovora koji sam na kraju potpisao, ali 2014. sam napravio onda startup kojeg smo jako dobro napravili, jako ogromnu rast već u prvoj godini, onda i u drugoj, i onda sam imao uspešan exit iz tog startupa sa kojim sam uspeo da sve rešim za nazad, da mi i ostane. I ništa, onda sam išao na jedan odmor, vratio se nazad, šta sad u životu da radim. I tad sam ja skontao da sam bukvalno ceo svoj život nekako taj poduzetnik, taj entrepreneur, kako Amerikanci kažu, ono u duši i u srcu. I da najviše volim da se družim sa poduzetnicima, da pričamo, da brainstormujemo, da ovo, da ono. I ništa, otišao sam tamo u Ljubljani u jedan startup inkubator, javio se za mentora i onda malo pomalo su me iz drugih firmi krenuli zvati. I tako jedno veče sedimo sa kolegom, pričamo, kažem šta ću sada u životu, da pokrenem nešto novo ili šta ću. I on kaže, pa evo ti ovo, ti tako voliš, ono, mislim, ono, vidim te, najsretniji si kad možeš da pomogneš, kad možeš da da radiš sa poduzetnicima, što ne bi to. Eto, i tako je ta priča onda krenula, tako da sam više upao u to nego da sam to sa nekom namjerom, ali eto, ne žalim, stvarno je to nešto što me jako ispunjuje, što
me radi jako sretnim, više nego da nešto za sebe uradim, nego kad vidim kako sam pomogao drugima da pređu neke stvari, da rešu neke stvari, da napravite temelje i sve to. Tako da, eto, to je ta priča. Na kraju je sve dobro ispalo, kako mi to žargonski kažemo, i ima ta vaša priča lijep i pozitivan kraj. Zapravo nije kraj, ali dobro ste se izvukli iz tog ružnog dijela. Da li imate slučajno neke negativne komentare, odnosno reakcije od ljudi sa kojima sada radite kao konsultant na osnovu toga šta ste sve vi pogriješili, šta ste sve vi uprskali u toj svojoj nekoj poduzetničkoj karijeri, pa evo sad si kao došao nama nešto da pričaš. Ili ipak preovladava ovaj dio ovamo kad ste se uspjeli podići i napraviti ponovo posao? Ja do sad još nisam imao negativnog komentara, jer oni koji znaju šta je biti poduzetnik, koji razumu šta je biti poduzetnik, oni znaju da biti poduzetnik nikad neće biti samo lepo ili samo ružno. Imaćeš toliko i toliko nekih izazova na putu, nekad ćeš ih rešiti, nekad ih nećeš rešiti, nekad ćeš možda morati da probaš par različitih stvari, ali to je deo biti poduzetnik i što pre to shvatiš, što bolje. Ali ja mislim, pošto ja toliko tu svoju priču, preko te svoje priče, i nije da je ja tako jako volim pa da je zato pričam, nego druga stvar je, ono što sam ja skontao kod sebe, da kod mene je neko to zdravljenje krenulo kad sam prvi put ispričao tu priču, kad sam je prvi put stavio van iz sebe. Jer dok je, a kad ti se dešavaju takve stvari, obično mi ljudi to držimo u sebi, ne pričamo ni sa ženama, muževima, kolegama, nikome ne ispričamo, držimo u sebi. I ono što sam se ja naučio je to da ako ja ispričam priču kakva je, bez olepšavanja i one ružne stvari, ne samo lepe, onda se ljudi otvore i oni krenu da podele neku svoju. I za dosta njih tad krene neko to zdravljanje, ono, kad prvi put tako nekome ispričaju i kažu. I pošto toliko, kažem, sve to ide iz te priče, oni koji se meni obraćaju za consulting, za coaching, za te stvari, više, mislim, oni već svi znaju šta je moja priča, kakva je moja priča, i oni su ti koji cene da sam, gdje sam bio, šta sam uradio, kako sam napravio i loše stvari i dobre stvari i gdje sam onda na kraju pristao. Tako da, verovatno oni koji bi davali negativne komentare ili koji ne vide u tom failuru prilike za rast, za učenje i sve to, oni mi se i ne javljaju. To je, čini se, neka lijepa strana cijele te priče, da ipak ima dovoljno ljudi koji cijene taj vaš pozitivni dio priče, to kako ste se vi podigli, da neće da vam zamjere ono ranije što je bilo, jer svi smo ljudi, svi griješimo i svi možemo da ispravimo te greške ako ih na vrijeme uvidimo i ako ih uopće priznamo sami sebi. A vi ste to napravili, ja vam čestitam na tome, želim vam mnogo uspjeha u budućem Hvala. Radu, što više poduzetnika kojima ćete biti konsultanti, da i oni budu uspješni, jer i to je na kraju krajeva vaš uspjeh, i što manje ovih negativnih strana cijele te vaše poslovne priče, kao što je ova koja je obilježila sami početak vaše poduzetničke karijere. Hvala. Hvala, hvala vam što ste bili ovog jutra sa nama. Moj drugi gost ovog jutra bio je Miha Matlijevski, čovjek koji je od heroja došao na samu nulu, na neku gubitničku poziciju, ali se uspio izdići iz toga i danas pomaže mnogim mladim i vjerovatno ne tako mladim poduzetnicima da pokrenu svoje biznise, da naprave svoju poduzetničku priču, i to je sjajno. Sve informacije o njemu, koliko vam trebaju ovakve usluge, možete pronaći na njegovom sajtu. Brzo ćete to izguglati, znači Miha Matlijevski. Za nas je malo neobično ime i prezime, ali evo, vrijedit će ako su vam potrebne ovakve usluge, da ga pronađete i da zapamtite ovo ime.